Ne, šta, s ove frajer vodne čevapne. Ne, to će na večer. U Karaševu čevapi. Karaševski čevapi bolji od Banja Luči. Šta, ja e, jel oni to rade od ovčetine? Joj, ne znam, bolje da ne. Jedno od svinjske gušće masti. Da ne, pitali. Če je svinjske gušće masti. Pa baš svinja, sam ja. A tu sam seta. Aha, nije mi će se vjerojatno. Onda ih ne bi tak izgladnjivali, a onda bi bili debeli. U pravu si. U pravu si, ja mislim da si u pravu. Alicia je... Ne, mi si ljudi. Ne, sve u redu. Punto prvi rumač koji sam jedan moj. Prijatno! Prijatno!